Došao je kraj prljavim patikama. Danas sam sebi kupio Crep Protect Cure. Da, mali paketić za čišćenje patika. Sad ćemo zajedno da pogledamo šta se ovdje unutra nalazi. Poslije toga ćemo očistiti moje patike Air Force One i vidjeti da li ovaj Ultimate sneaker cleaner, da li se to isplati ili ne. Ništa, ajde da bacimo pogled šta se to nalazi unutra i da vidimo da li to valja ičemu. Dobro, znači tu imamo kontrolu. A ono tu unutra piše kako da se koristi ovo. Evo ga. Znači, tu je uputstvo kako ovo da koristimo. Znači, ubacimo vodu u ovo, znači malo ovo, ok. GG. Znamo mi kako se patike peru. Iskreno da vam kažem, interesantan je omot, znači i ova fotola. Onako, lijep materijal. Navodno je ovo odmah i zdjelca u kojoj možete da čistite patike. Sad ćemo da otvorimo. Malo bagoj. Evo vidite, tu možete odmah, to je ta zdjelca. Možete izvaditi i tu odmah da perete, da stavite vodu za pranje vaših patika. Dobijamo jednu magičnu krpu kao. Piše Cure. Pa nije baš ni malena. Ono je ok. Znači tu piše Cure. I da, magična krpa. Svi znate. Onda dobijamo jednu malu flašicu. Crep Protect Cure. Tu je najbitnija stvar, jer tu je tekućina, ima 100 ml. Vidio sam da imaju neke alternative, malo jeftinije. Ja sam baš htio da probam Crep Protect, jer su svi hvale, cijeli internet je probao već ovo. Nije sponzorisan klip, volio bi da jeste, ali nije. Ali zajedno ćemo da probamo. I dobijemo neki, ćete da vidite, premium brush. Ok. I Crep Protect. Drvena je. S tim ćemo da čistimo patike. Nije loš, ako na prvi pogled može lijepo da se koristi. Vidjet ćemo, baš ćemo sada vidimo. Dobro, to je to. I znači, ovo može se izvadi i onda da se u tom koristi. Znači, to je taj paket šta se dobije sve uz ovaj set. Ima još jedan veći set, tu se dobije još neke kao vlažne maramice za čišćenje on the go, znači usput. Ja bih sad prešao u kupatilo, jer ne želim baš ovdje da čistim patike. Kupatilo da pređem i da probam da očistim patike i da probamo kakav je ovo proizvod. I drugari, evo upravo se sad nalazimo u kupatilu. Stavio sam tu već patike, tu sam spremio ove sve potrebne stvari. Stavit ćemo ovu malu posudu, baš kao što oni predlažu. Stavit ćemo u vodu, dobro. Staviti tu sa strane. Ok. Onda su rekli da... prvo da vam pokažem u kojem se stanju nalaze patike. Počnemo tako. Evo tu su patike, Air Force One. Nosim ih bukvalno daily, znači imam toliko puno patika, ali Air Force 1 mi ubedljivo najbolji par. Ide ono bukvalno u sve. Nisu sad one uništene, možda još ne izgleda tako loše na kameri, ali da, već su se dobro isprljale. Nosio sam ih već i kad sam izlazio napolje u jedan klub, već tu su mi ljudi izgazili malo. Ispod sam, znači, nosio sam iskreno već i na neki rođendan, tako da su mi bruka ljudi stajali na patike, kao što možete da vidite.
pertle su već dobile malo kad je padala kiša, tako da su već one prošle poprilično svašta. Iako poprilično ih pazim i nisu baš ni toliko stare. Namjerno ih nisam brisao ovih dana, jer ja to inače nekad malo samo s onažnom krpom prođem da bi dobio opet onaj glanc. Ali sam namjerno baš pustio jedno vrijeme da se baš isprljaju, da vidimo baš da li će uspjeti ovaj Crep Protect da ih vrati u nov, da ih vrati u nov izgled. Ništa, drugari, nastavljamo sa procesom. Evo ovako, tamo piše da umočimo ovu četku u vodu. Evo ga, to ćemo raditi. Umočili smo u vodu i sada da stavimo koju kap od ovog Crep Cure paketa. Tekućine. To da otvorimo. Miriše bukvalno kao naš bake, on je okrugli, što izgubi miris, to jest ukus poslije 2 minuta. Bukvalno tako miriše. Sad ćemo da stavimo. Eto, stavio sam koju kap. Već ćemo možda trebao dodavati više, ali ovo će biti dobro za početak. Dovoljno. Tako, sad sam sve spremio i rekao bi da krenemo onda sa patikom. Evo, uzet ću prvo ovu. Ovo ćemo staviti sa strane. Opa. Krećemo. Ne znam da li sam ovdje zagrebao patike ili šta je bilo, ali ne skida se baš najbolje. Ljudi, ovo je baš dobro. Znači već se baš dobro opralo. Sad ćemo opet malo da umočimo ovako. Sad ću ja još malo da prebrišem patiku, mada već stvarno već dobro izgleda. Još nismo obrisali i prešli s vodom. Mada ono tamo piše samo da se pređe s ovom krpom, ide tu. Ja ću malkice još sa vodom osvježiti i patika stvarno već dobila poprilično svoj stari izgled. Sad ću ja još to još malo da vas ne smaram na kameri. Sad ću ja to još malo da prebrišim i onda se vidimo. I evo ljudi, upravo sam sad prešao još malo sa vodom. Samo ovako s rukom preko. I sad ćemo da vidimo rezultat. Znači uzet ćemo ovu njihovu krpicu i prebrisat ćemo patiku. Wow. Ljudi, ja sam iskreno prezadovoljan, znači stvarno jeste vratilo patiku, baš sjajan izgled, opet su bijele. Šta još moram da uradim je da umočim pertle u ovu vodu, to sam znači vidio da ubacite isto ove tekućine i onda ubacite pertle i onda će one isto da izbijele, to ćemo raditi neki drugi put. Sad sam stvarno htio samo da vidim da li išta ovo čisti i stvarno je fantastično. Evo ovdje ipak nisam ograbao i ovdje se ovo skinulo što je bilo. Znači stvarno je patika 10 od 10 opet kao nova. Tako da ljudi, prošlo je test od Vojna. Bacite like, share i subscribe i vidimo se u nekom drugom videu. Ćao.